Sada, da li će neka od sledećih borbi nadmašiti ovu? Vidjet ćemo. Dakle, sad imamo zanimljivu kategoriju low kicku. Dakle, 69 kg, to je kategorija gde su borci onako dosta agilni, brzi. Možemo da imamo dobre serije, dobre tehnike. Ovo će sigurno da bude meč veoma dobar. Neću da kažem bolje od ovog meča sad što smo gledali, ali teško ovo nadmašiti, da. Ovo je revanš između ova dva borca, između ova dva reprezentativca. Pre 8 meseci je bio prvi meč gde je Novak pobedio. Sada je Sloba motivisan, željen da se pa ćemo vidjeti. Dakle, Slobodan Miljanović, izazivač u crvenom uglu. Dolazi iz Futoga, zaista Vojvodina, sjajnu tradiciju kickboksera, predvođenu Pagonisom. Evo Slobodan Miljanović, dakle, dolazi iz Futoga, trener mu je Aleksandar Marić, impresivan zaista učinak u amaterskim vodama. 75 borbi, od toga 75 pobjeda, 10 poraza. U profesionalnim vodama 7 pobjeda, pardon, 7 pobjeda, 4 poraza i 2 nerešena. Ima Jovan bogatu vitrinu. Da, svoj je svetski kup, evropski kup, zatim svetske igre u Vroclavu, pre 2 godine, prvak Evrope, sveta, Balkana, prvak Srbije. Sloba je naš. Da, tako da... A pre svega, jako mlad momak, 95. godište, dakle, 24 godine. A evo šampiona, Novak Radulović. I on godinu dana mlađi od Slobodana. Ono što može njegova prednost da bude ovde je visina i kilaža. 3 cm više, 2 kg teži. Iz Niša, trener Srđan Radulović. A šta reći za njega u amaterskim vodama. Novak koji je završio 96 borbi nokautom. 166 pobjede. 13 poraza, a u profesionalnim vodama 14 pobjeda i 1 poraz. I on isto impresivna karijera i vitrina. Momci, pozdrav! Disciplina, low kick, slušajte moje komande. Prvak Srbije i Balkana u low kicku. Sada vidimo. Kao što smo najavili, veoma zanimljiva borba nas očekuje. S obzirom i na kategoriju, i na stilove boraca, i na same borce. Dakle, možemo da uživamo u svim, ajde da kažem, tehnikama kickboksa. Sad, ne znam za tebe, Nikola, ja sam i dalje pod utiskom. Prethodne borbe. Kada su krenuli od samog starta da se tuku. Ovde sad imamo ono klasično utopavanje snaga, nešto agilniji delo je Novak. Da, Novak radi, Sloba se još, da kažem, nije raspucao, ali ovo će sigurno biti otvorena razmena, zato što Sloba želi taj pojas da uzda, ali čvrsto želi da ga odbrani, tako da to se vidi. Duže noge ima Novak, to i koristi.
Nužno visoki udarac. Novak također vraća. Nijedan nije pogodio, Ali jeste slobodan. Low kick, da. Odličan serija udaraca. Ovdje da se vidi koja je to brzina i agilnost. U ovoj kategoriji. Šta je sad? Sve nešto Priznao probao. se. Fight! Da se priznao ili probao nešto. Da, moguće se priznao. Ipak je uspeo u kombinaciju da završi Da. Novak. Da. Kako je promašio onaj prvi udarac nogom. Ponovo u kombinaciji Novak Novak. radi stvarno. Lepo je otvorio meč. Kao da je Slobodan Slobodan se uključio. traži se nešto. Kao da se traži. Izvinjam se sad za ovaj... Da, moraš ti staviti. Mislim, ovo je čarobno. Time! Fight! Čini mi se da je bio nedozvoljen neki ispod pojasa. Da, traži se ovdje Mijailović i nikako da se nađe. Previše čeka. Novak je lepo otvorio meč. Da li je Sloba malo pregoreo od želje da zauzme I pre nego što je ušao u ring, mislim da. Ali dobro mi deluje Sloba, tako da tek čekamo da se meč rasplamsa. Da, lepo je nekoliko kombinacija uspešno izveo Novak. Nije svaki udarac pogodio, ali Ovo je nožni udarac visoki. lepo. Ovdje pojeni su se ovdje lepo sabrali, čini se, ipak na Novakovu stranu. Mada sam dokazao u prvom meču da ne bih mogao da budem sudija. Jovana mi se učinila da je odbranila titulu, međutim Marina je Druga runda! Time! Fight! čini se neki poen uspela da kao da mu nedostaje taj jedan udarac da prođe i onda da mu da samo pouzdanje, ali Prošlo meče je Novak pogodio Slobodana u glavni nogom u drugoj rundi i to je to je bilo ostavilo traga na meč. udarac da se otvori, kao što si rekao. Gledamo revanš. Revanš, dva borca, dva velika rivala. Drug je titula prvaka Srbije. Low kicku. 69 kg. Ne štede se obojica. Morate su gledali onaj prethodni meč pa se malo i motivisali. Posljednji minut druge runde.
dosta miran finiš ove runde. Da. Slobodan kao da mi se umorio. Imaju sjajnu seriju jednu, preuzeo i inicijativu i zastav. Nova kraj. Nešto radi. Ovo je kraj druge runde. Vidjet ćemo ono što je evidentno, to je da se Slobodan Milović oslobodio. To da, to sigurno. I da je negde prevazišao, ajde da kažemo, ti si rekao da je možda izgoreo i pre nego što ušao u ring. Možda je tu neku krizu pritiska tog povratio se totalno. Da. I sad očekujemo da će tek u trećoj rundi da će da se razvije meč. Novak sa druge čistih strane, udaraca, evo, kroše. Sa druge strane, Novak vredan. Kroše. Da. Stalno nešto radi u ringu, nestaje, nije... Tu je, prisutan. Nije borac koji samo čeka ili šta god, ili... Ring slobodan. Ili ima inicijativu, ili u kontri, ili nešto menja, stalno je dosta agilan borac. Treća runda, time, Evo treće runde, još jednom Slobodan Milojević, izazivač i aktuelni šampion Novak Radulović. Dosta publike ima Milojević. Lako dižu noge u visoko, high kickove, i jedini drugi, tako da uvijek može da zavuta. Skupljaju poene obojica na svojim low kickovima. Da. Da li je ovo prošlo? Slobodan je malo zastao. Pola runde do kraja. Da, kao da je dobro, kao da je prošao ovaj udarac. Malo pre. Nije prošao čist udarac, ali preko ruke to onako imao silinu i... Uglavnom uzdravalo kažem da je ostavilo trag. Ove krvi na licu Slobodana Milojevića. Dobro bije Novak, zaista. Ručna serija. Borio se Slobodan, vidi se. 20 sekundi do kraja. Ovo je prošlo, izgleda. Ovo je dva udarca sad malo očenički. Ako želi da uzme rundu, Slobodan ne smije stane se. Dobro je ušao u seriju, Milojević nije imao pravi odgovor, čini se u trenutcima. Novak ipak negde posle toga, kao da je prošlo par udaraca, dosta uzdrman Milojević, rekao bih.
Evo da vidimo još jednom to, Nikola. Ali evo gledamo onu seriju Mijailović, evo. Dobro, jedna noga. Evo da, evo serija Mijailović, Slobodana. Otvorena razmjena. Da, evo, to su tada došla nakon toga. Ova četvrta runda će biti tek zanimljiva. Ajde vidimo. Bih rekao. Ajde da vidimo odlučujuća runda. Slobodan Mijailović ili Novak Radulović. Četvrta runda. Time. Fight! Ko je šampion Srbije? Izvukao se ovim klinčom. Ne, krenuo je Mijailović. Samo da ne bude kao malo prvo u rundi da stane. Novak ide nazad. Novak čini se da skuplja sve vreme koje. To je što radi. Po vlačenju i nema celinu udarca. Ni noga ni ruka. Vidjet ćemo. 2 minuta do kraja runde. Uzdrma Novaka, evo sad ovde Slobodan dolazi do daka, podigao je ruke. Uzdrma, da. Opa. Jeste, prošao je onaj udarac ispao je guma. Evo, sad je osjetio Mijailović. Ovo je moment koji ne bi trebalo da propusti. Neće sigurno. Treba ide na sve ništa. Potpuno otvoreno. Novak se sam brani. Da li ćemo nokaut vidjeti na kraju? Definitivno runda koja pripada Slobodanu Mijailoviću. On je preokrenuo da meč. Ovo mišljenje. Evo će mu još jedan. Novak je na stakljeni blokada. Stakljeni nogama. Biće sreća ako izađe nepovređen odavde. Jedan se drži na nogama. Gleda. 40 sekundi. Slobodan je stav. Šta se sad radice? Priznali su se obojica. Mislim, bespotrebno. Još 20 sekundi do kraja. Slobodan. Mislim da ne da je dobio ovu rundu, nego je dobio meč, misliš? Ali i ovo i on se mori, vidi se trag. Neće da padne. Dužu se. Svakom čast. Svakom čast. Krena licu. Slobodan Mijailovića. Da li vredi, Nikola? Vidjet ćemo šta sudi. Nisam ispao dobar prognozer, ajde, hoću sada tebe da vidim. Neću da poslije će reći da sam pristrasan. Da, dobro. Ja imam pravo. Ti si kapiten i nemaš. Dobro. Novak Radulović je jedva preživeo ovu rundu. To je ono što je sigurno. Sada meč i Slobodan je radio 3 runde, nešto radio, sve pokušavao, dok je u četvrtoj rundi dao gas i... A prolazilo je tu i Novakovih udaraca dosta. Ali nije bilo konkretno ništa. Ali je to bilo dovoljno za poen, ali ovo zaista... Kako je, treba odati priznanje Novaku, što je ostao na nogama, zaista spreman je svaka mu čast. I sada da
čujemo i sudije dosta ovde konsultacija imamo sa naše leve strane. Sudije su okupile. I da vidimo sada. Evo Srđan Bugarčića, predsjednika Kickboks saveza Srbije. Uručit će pehara šampionu, da li novom, da li starom. Kako su bodova sudija, ja ću dozvoliti da vas obratim sa par reči. Dragi prijatelji, hvala što smo toliko broj došli večeras. Nije lako, temperatura je 50 stepeni, znam da vam nije baš prijatno, ali nadam se da uživate u ovom programu. Iz sveg srca vam se zahvaljujem zaista što ste tu, a za ove devojke i momke večeras mogu samo da kažem da su svi oni pobednici, svi su oni šampioni. Lepe reči predsjednika saveza. Sada da vidimo Dame i gospodo, ko je šampion. titula laka protiv ovaka Srbije, low kick 69 i 100. Sudija 1, 39-37. Sudija 2, 40-38. Sudija 3, 38-37. Dame i gospodo, imamo novog šampiona, crveni ugao! Jednoglasnom odlukom, Slobodan Mijailović je novi šampion Srbije. Apsolutno zasluženo, iako je Novak očekivao da će on da bude. Ne znam da li si gledao Pa vidio sam. ekspresije na njegovom licu. Slobodan Mijailović! Ali nema sumnje, Mijailović je zaslužio titulu. Novak se oprašta, revanširao se Mijailović na pravi način Novaku. A šampionski pojas Slobodanu Mijailoviću! Izgleda da se čuva malo tog goriva za kraj. Pregoreva u ovoj prvoj i drugoj rundi. Ali evo, Svaka čast. Ovo je on stvarno ovo žele. Žao mi je što je Novak izgubio. ali neko je morao. Da, ali Novak isto sjajno radio i gledali smo meč kao i malo pre što je bio meč u teškoj kategoriji, tako i sad sjajnu predstavu.